Dobro, ako smo se svi smestili. Marija, nema više niko, tako zato. Dobro. Pozdravljam sve članove komisije, kao i predstavnike akreditovanih posmatrača. Za današnju sednicu, Marija, tako 29. Konstatujem da je prisutno 29 od 35 članova komisije, a da je za donošenje odluke neophodno da za nju glasa najmanje 18 članova, glasaju ili član ili u odsustvu člana njegov zamenik. Ovo je naša 145. sednica, zakazana danas za utorak 9. jun. Konstatujem da smo počeli u 21 čas i 22 minuta. U prilogu ste dobili, ili odnosno materijalu, dobili ste i zapisnike koje je služba izradila, to sa 140. 143. i 144. sednice. Nadam se da ste imali dovoljno vremena da ih pogledate, pa da predlažem da pre prelaska na utvrđivanje dnevnog reda usvojimo zapisnike sa ovih sednica. Imali neko primedbi na predlog zapisnika? Željka Radeta, izvolite Željka. Samo ću ukratko reći, neću tražiti da se zapisnici dopune, jer rekla sam na jednu od ranijih sednica da bi trebalo iz diskusija, pogotovo diskusija koje se razlikuju od većine, u stvari od predloženog, većina i ne diskutuje, da se bar u par rečenica srž diskusije, ali vidim da to ni u jednom od zapisnika nije, ali čisto da se konstatuje, neću tražiti da se zapisnici dopune, rečeno je ostalo zabeleženo. Hvala. Reč dajem Srđanu Smiljaniću radi pojašnjenja vođenja zapisnika. Izvolite, Srđane. Samo bih da pojasnim, pošto se ovo pitanje, da kažem, više puta ponavlja, na sednici pored zapisnika se vode stenobeleške, tonski snimci i videosnimci, tako da je sve zabeleženo. Željka, izvolite, Željka. Znam ja da se to vode i steno i snimci svake vrste, ali u zapisniku, ako se kaže učestvovali su u diskusiji pa se navede troje, četvoro članova Republičke izborne komisije, neko je rekao rečenicu, neko pet, ne može samo da se kaže učestvovali su u diskusiji. U početku je u prvom zapisniku pa se nečija diskusija izdvoji, druge se kaže učestvuju, kažem opet trebalo bi, ali neću insistirati da se ovi zapisnici izmene. Hvala. Upravo to mi jeste razlika između stenozapisnika i beležaka. Ne, nemojte, sada idete vrlo dobro, sad pričamo o zapisnicima, o stenobeleškama ne pričam. Dobro, ima li neko još primjedbi na predlog zapisnika? Ako nema, predlažem da usvojimo zapisnike sa 140. 143. i 144. sednice. Ko je za ovaj predlog, kako podigne ruku? Hvala, protiv, uzdržani. Konstatujem da smo usvojili zapisnike sa 140. 143. i 144. sednice. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red. Tačka 1. Odlučivanje o prigovoru grupe građana Pokret Leviatan Živim za Srbiju na rešenje o odbijanju proglašenja izborne liste Pokret Leviatan Živim za Srbiju. Tačka 2. Donošenje odluke o izmeni odluke obrazovanja radnog tela Republičke izborne komisije u gradu Užicu. I tačka 3. Razno. Imali predloga za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda? Ako ne, Jana Ljubičić, izvolite, Jana. Hvala. Ja imam predlog, znači da se posle prve tačke dnevnog reda uvrsti u dnevni red druga tačka koja bi glasila razmatranje i odlučivanje o predlogu rešenja za utvrđivanje prestanka članstva u proširenom sastavu Republičke izborne komisije predstavnika podnosioca proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine na izborima koji su raspisani za 21. jun 2020. godine, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Obrazložila bi ovo. Naime, odlukom o koordiniranom sprovođenju svih izbora raspisanih za 21. jun 2020. godine, uređena su pitanja od značaja za koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike,
Narodne skupštine, izbora za poslanike Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i izbora za odbornike Skupštine jedinica lokalne samouprave, uključujući i izbore za odbornike Skupština gradskih opština raspisanih za 21. jun 2020. godine. Odredbom člana 29. Zakona o izboru narodnih poslanika propisano je da organi za sprovođenje izbora, odnosno Republička izborna komisija i birački odbori, rade u stalnom i proširenom sastavu, te da organi za sprovođenje izbora rade u proširenom sastavu od dana utvrđivanja tog sastava do dana završetka izbora. Odredbom člana 31. Zakona o izboru narodnih poslanika propisano je da članovima organa za sprovođenje izbora i njihovim zamenicima prestaje funkcija u ovim organima kada prihvate kandidaturu za poslanike. Odredbom člana 12. Zakona o lokalnim izborima takođe je propisano da članovima organa za sprovođenje izbora i njihovim zamenicima prestaje funkcija u ovim organima kada prihvate kandidaturu za odbornika. Odredbom člana 3. Uputstva za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine, raspisanih za 21. jun 2020. godine, propisano je između ostalog da su organi za sprovođenje izbora Republička izborna komisija i birački odbori, da organi za sprovođenje izbora rade u stalnom i proširenom sastavu, da se za člana organa za sprovođenje izbora u proširenom sastavu, koji je određen u skladu sa Zakonom o izboru narodnih poslanika, imenuje Republička izborna komisija na predlog podnosijaca proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine, da za člana organa i radnih tela za sprovođenje izbora može da bude predloženo lice koje ima izborno pravo, a nije kandidat za narodnog poslanika, zastupnik podnosioca izborne liste kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine ili ovlašćeno lice za podnošenje izborne liste, te da ako se istovremeno sa izborima sprovode i izbori za odbornike Skupština opština, gradova i gradskih opština, odnosno izborni za poslanike Skupštine autonomne pokrajine, ograničenje koje se odnosi na organe za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine odnosi se i na učesnike pokrajinskih i lokalnih izbora, odnosno izbora odbornike Skupštine opštine, gradova i gradskih opština. Na 117. sednici, podsjetiću vas, Republičke izborne komisije, koja je održana 9. marta 2020. godine, u skladu sa obaveštenjem ovlašćenog lica Srpske radikalne stranke od 9. marta 2020. godine, Uroš Kršić, diplomirani pravnik iz Beograda, postao je i član. Dragan Trišić, diplomirani pravnik iz Sremskih Karlovaca, postao je zamenik člana u proširenom sastavu Republičke izborne komisije kao predstavnici podnosioca proglašene izborne liste kandidata za narodne poslanike Narodne skupštine na izborima koji su raspisani, znači lista dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Na izborima za odbornike Skupštine gradske opštine Voždovac, raspisanim za 21. jun 2020. godine, Uroš Kršić je prihvatio kandidaturu za odbornika i naveden je kao kandidat pod rednim brojem 2 na proglašenoj izbornoj listi, pod rednim brojem 2, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Na izborima za odbornike Skupštine opštine Sremski Karlovci, raspisanim za 21. jun 2020. godine, Dragan Trišić je prihvatio kandidaturu za odbornika i naveden je kao kandidat pod rednim brojem 1 na proglašenoj izbornoj listi, pod rednim brojem 3, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Imajući u vidu koordinirano sprovođenje svih izbora raspisanih za 21. jun 2020. godine, odnosno koordinirano sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine, izbora za poslanike Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i izbora za odbornike Skupština jedinica lokalne samouprave, uključujući izbore za odbornike Skupština gradskih opština raspisanih za 21. jun 2020. godine i ova zakonska ograničenja u pogledu članstva organima za sprovođenje izbora u odnosu na prihvatanje kandidature na izborima za odbornike u Skupštinama jedinicama lokalne samouprave i gradskih opština, Urošu Kršiću i Draganu Trišiću članstvo u Republičkoj izbornoj komisiji u proširenom sastavu prestalo je prihvatanjem kandidature na izborima za odbornike Skupštine gradske opštine Voždovac, odnosno odbornike Skupštine opštine Sremski Karlovci. Stoga predlažem da Republička izborna komisija svojim rešenjem utvrdi prestanak članstva u Republičkoj izbornoj komisiji u proširenom sastavu članu Urošu Kršiću i zameniku člana Draganu Trišiću kao predstavnicima podnosioca proglašene izborne liste kandidata za narodne
poslanike Narodne skupštine na izborima raspisanim za 21. jun 2020. godine dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, iz napred navedenih razloga, odnosno saglasno odredbama pomenutih zakona i uputstvu za sprovođenje izbora za narodne poslanike Narodne skupštine raspisanih za 21. jun 2020. godine. I ono što bih još dodala jeste da se ovde sve vreme držimo zakona, naravno, i pozivamo na zakon, a sami ga nekada kršimo. Tako da predlažem da se ova tačka uvrsti kao tačka 2 u dnevnom redu i da se izjasnimo o njoj. Hvala. Dobro, imali predloga za izmenu, još predloga za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda? Ako nema, podsjetiću vas da se u skladu sa našim poslovnikom o predlozima za izmenu, odnosno dopunu dnevnog reda ne raspravlja, već se oni samo stavljaju na glasanje u skladu sa našim poslovnikom, tako da stavljam na glasanje predlog Jane Ljubičić. Ko je za ovaj predlog, neka podigne ruku. Konstatujem da ovaj predlog nije usvojen. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za ovaj predlog, neka podigne ruku. Zahvaljujem. Protiv? Uzdržani? Nema. Želite, pa ne može, ne može prvi pomoć. Ima obrazloženje, pa mora da obrazložite. Idemo, tačka 1, odlučivanje o prigovoru grupe građana Pokret Levijatan Živim za Srbiju na rešenje o odbijanju proglašenja izborne liste Pokret Levijatan Živim za Srbiju. U okviru ove tačke dnevnog reda u prilogu materijala imate prigovor protiv, odnosno na rešenje Republičke izborne komisije koje smo doneli sinoć, dakle broj 02, broj 13/303/20 od 9. juna 2020. godine, kojim se odbija proglašenje ove izborne liste. Ovaj prigovor je primljen u komisiji 9. juna u 14:55. Podnosilac ulaže prigovor na naše rešenje i predlaže da se prigovor usvoji, donese novo rešenje kojim se proglašava izborna lista Pokret Levijatan Živim za Srbiju. Kako navodi podnosilac prigovora, komisija je 6. juna naložila grupi građana Pokret Levijatan Živim za Srbiju, podnosiocu izborne liste za narodne poslanike, da u roku 48 časova dostavi, odnosno otklonjen ostatak za koji smetnje za proglašenje liste, to tako što će dostaviti 3085 nedostajućih izjava u pisanoj elektronskoj formi na propisanim obrascima. Takođe navodi i da je u potpunosti 8. juna 22.30 časova postupio po predmetu zaključku, dostavio komisiji nedostajuće izjave koje podržavaju izbornu listu sa spiskom birača. Takođe mi smo u sinoćnoj sednici doneli rešenje protiv koga se podnosi ovaj prigovor i on nesporno konstatuje da je podnosilac izborne liste postupio po zaključku i smatra da su se stekli uslovi da komisija proglasi listu Pokret Levijatan Živim za Srbiju za izbore za narodne poslanike. Sam prigovor je podnet od ovlašćenog lica. On je blagovremen, dakle, predlaže da komisija usvoji prigovor i donese rešenje kojim se proglašava ova izborna lista. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Boris Košćal, član komisije. Izvolite, Borise. U 24. sednici, kojom smo doneli odluku kojom se odbija proglašenje izborne liste grupa građana Pokret Levijatan Živim za Srbiju, prekršili odredbe Ustava Republike Srbije, Zakona o izboru narodnih poslanika i uputstava koje smo sami doneli.
Naime, prekršili smo član 36, 52 i član 21 zakona, odnosno Ustava Republike Srbije, kao i član 43 zakona o izboru narodnih poslanika. Svi građani u Republici Srbiji su jednaki i svakome se mora omogućiti da se pod jednakim uslovima kandiduje, odnosno da bira i da bude biran. Mi smo na neki način doveli u zabludu ovu grupu građana na taj način što smo im naložili da u roku od 48 časova, od časa dostavljanja tog zaključka, otklone smetnje, jednu jedinu smetnju i da dostave pravno relevantnih 3085 nedostajućih potpisa birača građana Republike Srbije. Oni su to i učinili i ova komisija je konstatovala da su oni formalno ispunili sve zahteve i sve uslove koje Ustav i zakon propisuju za kandidovanje i za biranje. Međutim, mi smo onda za njih uveli neke druge dodatne kriterijume. Izrazili smo sumnju u način prikupljanja njihovih potpisa i izrazili smo sumnju u njih da li to oni mogu da postignu kao organizacija i kada su ti potpisi njihovi stigli. Ja smatram da mi na to nemamo prava. Nemamo prava i nismo ovlašćeni po zakonu da ispitujemo način na koji je neko sakupio potpise, a da ih prethodno nismo ni gledali. Dakle, ti potpisi, koliko sam ja upoznat sa činjeničnim stanjem, nisu prikupljeni u tom roku od 48 sati ukoliko smo im naložili, nego su prikupljeni ranije. Način ili razlog zbog kojih podnosilac te potpise koje ranije prikupio nije dostavio ovoj Republičkoj komisiji, možemo samo da nagađamo, a oni predstavljaju određenu vrstu taktike samog podnosioca izborne liste. Kao što znate, podneli su listu u minut do 12, što bi trebalo da predstavlja neku vrstu simbolike, ali su hteli da se obezbede kako bi bili poslednji na listi. Kao što znate da su oni tada dostavili 10.000 pravno relevantnih potpisa, njihova lista bi bila proglašena, ali bi one liste koje su kasnije, kojima je naloženo da otklone nepravilnosti, bile proglašene kasnije. Iz tog razloga moj je predlog da usvojimo njihov predlog i da ispravimo vlastitu nezakonitost u postupanju i da proglasimo listu grupa građana Pokret Levijatan Živim za Srbiju. Hvala. Željka Radeta, sledeći. Ovde imamo prigovor na rešenje Republičke izborne komisije broj 02-013-303/20 od 9. juna 2020. godine, međutim u materijalu, bar kod mene možda je greška, nema tog rešenja, niti ima rešenja kojim se predlaže rešavanje po ovom prigovoru. Mi da bismo rešavali u prigovoru, jer mi to rešenje nismo videli, ono je noćas doneto ujutro, danas u stvari u sitnim satima, i uvek kad se razgovara i razmatra prigovor, mora da se ima u materijalu i ono rešenje na koje se prigovor odnosi. Jer mi ne znamo na šta on odnosi, znači trebalo bi da nam se sad, da nam se dostavi, da bi smo mogli onako validno baš da raspravljamo o ovom prigovoru. U prigovoru, podnosilac prigovora, sad nemamo to rešenje, ali da vidimo iz ovog šta je navedeno. U stavu ovom prvom kaže podnosilac izborne liste Pokret Levijatan Živim za Srbiju blagovremeno ulaže prigovor na rešenje Republičke izborne komisije broj taj od 9. juna 2020. a kojim je odbijeno proglašenje izborne liste i kaže iz razloga zbog toga što u njemu nije uopšte ili nije pravilno primenjen zakon, drugi propis ili opšti akt zbog pogrešno ili nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja. A u obrazloženju kaže Republička izborna komisija u rešenju od 9. juna 2020. godine protiv koga se podnosi ovaj prigovor nesporno konstatuje da je podnosilac izborne liste postupio po zaključku Republičke izborne komisije, odnosno u celosti otklonio nedostatak koji je bio smetnja za proglašenje izborne liste, te da su se stekli zakonom propisani uslovi da Republička izborna komisija proglasi listu Pokret Levijatan Živim za Srbiju. Ova dva stava su kontradiktorna jedan drugom. Na početku kaže ovaj podnosilac prigovora da nije postupljeno po zakonu, a ovde kaže da je Republička izborna komisija u rešenju konstatovala da je u potpunosti postupila po zakonu. Republička izborna komisija, za pretpostavite da je to tako napisala u tom rešenju koji je podnosilac prigovora imao kod sebe i što je normalno da on ima to rešenje, na njega se odnosi, ali još normalnije da mi u materijalu imamo to rešenje, ali ga nemamo. Znači, prigovor je kontradiktoran.
Svi mi znamo koji smo sinoć učestvovali na sednici da nije razlog da li je ovaj rešenje napravljeno kao da je u skladu sa zakonom. Problem je bio što većina nije imala svoju većinu. To je problem bio. Stavilo se na dnevni red, ostali ste zapanjeni, kao što večeras niste imali većinu za proširenje dnevnog reda, opet, znači, većina se urušava. Eto, to je problem i ovog prigovora. A to što sad prethodni govorni kolega reče da je on imao uvid u dospele ove dostavljene potpise o podrške za ovu izbornu listu i kaže da veći deo tih izjava birača je pre zaključka. Postupanje po zaključku može da bude samo od dana donošenja zaključka. Za ovaj podatak sinoć nismo znali, a ja sam, govoreći na ovaj sednici, rekla da smo trebali biti obavešteni, da svi budemo prisutni kad se je donosila ta razlika, taj nedostajeći broj izjava podrške. Znači, sad nam je tu kolega koji kaže da sinoć je komisija prekršila zakon, da on ima informaciju da su izjave birača i pre zaključka, ali da je zbog neke taktike taj neko ostavio izjave birača pa da je predo danas, to nema veze sa zakonom i sa primjenom zakona. Prema tome, to je podatak koji nam je sad otkrio i drago mi je da je to kolega rekao, da i to postoji. Znači, nama je onemogućeno ostalim da vidimo taj izborni materijal koji je dostavljen naknadno i svega rečenog i navedenog u prigovoru i zbog toka sinoćne sednice predlažem da se ovaj prigovor odbije kao neosnovan, jer u stvari nema ni jednog osnova, podnosilac liste ima pravo da podnese prigovor normalno, ali razlozi koji su navedeni u prigovoru su neosnovani i istog razloga da se prigovor odbije. Znam, večeras ste se skupili većina za ovo, da li ćete opet da glasate, možda se opet bude neko iznenađenje za vas većinu, kao što je bilo sinoć i kao što je bilo večeras. Još jedan put predlažem da se ovaj prigovor odbije kao neosnovan i ne bih voljela, imat ćemo još verovatno nekih prigovora, ne bih voljela, nego tražim od stručne službe da nam dostavljaju kad imamo prigovor, da imamo i rešenje na koje se prigovor odnosi. Tako da, da imamo uvid u potpunu i celokupnu dokumentaciju. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Da li si još neko za reč? Miroslav Vasić, izvolite, Miroslave. Hvala lepo. Što se tiče odluke o prigovoru, zaista Željka, možete smatram možete da je bitno da imamo rešenje na koje se prigovor odnosi, da mogli da imamo obrazloženje tog rešenja. A s obzirom da iz prigovora tačno stoji ono što je koleginica Radić iznela, da pritužilac zapravo navodi da je činjenično stanje, koliko ja vidim, tačno utvrđeno, a u razlozima tvrdi da nije tačno utvrđeno, pa onda postoji više situacija u zakonu. Jedna je da je organ tačno utvrdio činjenično stanje, pogrešno primenio zakon. Druga je da je pogrešno primenio pogrešno utvrdio činjenično stanje, pa zbog toga pogrešno primenio zakon i moramo znati šta je ovde po sredi. Da li je ovde činjenično stanje tačno utvrđeno, a zakon pogrešno primenjen, ili je pogrešno utvrđeno činjenično stanje, pa je to dovelo do pogrešne primene zakona. Bez toga nećemo moći doneti validnu odluku, kao što mislim da nećemo moći doneti validnu odluku i bez činjenice da dobijemo pregled kada su ove potpisi građana prikupljeni i da li su svi prikupljeni u skladu sa zakonom. Znači i u odnosu na tajming kada su prikupljeni. Mislim da bi pre odlučivanja ove stvari trebalo da nam se dostavi ovaj materijal. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč. Dakle, ovo je samo u pitanju otpravak rešenja, dakle, kad se nešto izglasa, a ne sam predlog rešenja. Što se tiče uvida u sve dostavljene materijale, oni su mogući po prvi put u Republičkoj izbornoj komisiji da se vrše tokom bukvalno 24 sata i sada ih vrše pojedini članovi na, naravno, zahtev članovi Republičke izborne komisije. Moram da kažem da se to često i zloupotrebi pa se provlači po medijima, dakle sva dokumentacija i svi akti koji su već izglasani, protekli apsolutno svi rokovi za izjavljivanje bilo kakvih
prigovora. Što se tiče ovog rešenja, ovde je u pitanju jednostavna stvar, dakle ovde je klasično postupanje po poslovniku Republičke izborne komisije, u pitanju je prigovor na izbornu, odnosno zaštitu izbornog prava, odnosi se na prigovor protiv akta Republičke izborne komisije po poslovniku, to je već notorna činjenica, dakle komisija uvek glasa za, odnosno stavlja na glasanje za usvajanje prigovora u skladu sa našim poslovnikom. Da li se još neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, u skladu sa članom 21 poslovnika, ko je za usvajanje prigovora u skladu sa poslovnikom, neka podigne ruku. Zahvaljujem. Konstatujem da je uzdržani, protiv. Zahvaljujem. Konstatujem da je prigovor usvojen i da se poništava rešenje o odbijanju proglašenja izborne liste u skladu sa članom 96 stav 2 zakonu o izboru narodnih poslanika, a na narednoj sednici koja čekamo uskoro ćemo ponovo odlučivati o rešenju o proglašenju ove izborne liste. Sledeća tačka dnevnog reda, tačka 2, donošenje odluke o izmeni odluke o obrazovanju radnog tela Republičke izborne komisije u gradu Užicu. Kao što ponavljam uvek, ovo su naše klasične odluke i odnose se na predloge poslaničkih grupa, u ovom slučaju poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, zamena člana radnog tela. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog odluke o izmeni odluke obrazovanja radnog tela Republičke izborne komisije u gradu Užicu. Ko je za ovakav predlog? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo odluku doneli. Tačka 3 razno. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, samo još, izvini, Uroše, izvoli. Se čujemo prvo jedan test, pa onda malo glasnije. A bit će i glasnije nego do sada. A šta da radim? Samo da, pošto sam pominjan po ovom predlogu dnevnog reda, da se zahvalim koleginici koja je pomenula i koja je predložila ovakvu dopunu dnevnog reda, da se zahvalim svima koji su glasali za takvu tačku, a eto, družit ćemo se i dalje. Hvala. Zahvaljujem kolegi Kršiću. Da li se još neka za reč? Koleginica Jana Ljubičić, Jana, izvolite. Ja moram da kažem da sam ja danas pre podne saznala za ovo, odštampala sam ove liste sa sajta Gradske opštine Voždovac i Sremski Karlovci. Ne bih glasala, naravno, nikada za nešto što nije u skladu sa zakonom, da sam u trenutku imala ovo saznanje kada ste glasalo za prošireni sastav Srpske radikalne stranke. Eto, toliko. Marina. Pritisnite. Nešto, reč ima Željka Radeta, izvolite Željka. Predlažem kolegama članovima Republičke izborne komisije kad su tu da temeljito gledaju dokumentaciju, da im ništa ne promakne, da se nekaju nakon mesec, dva, nisu videli. Član Republičke izborne komisije ima pravo i obavezu da učestvuje u radu od početka do kraja raspisanih izbora. Hvala. Hvala Željka. Da li se još neko javlja za reč? Izvolite Marina. Ja sam stvarno iznenađena, mislim, ovim podacima koje je koleginica Jana Ljubičić iznela i ne mogu da razumem uopšte da je jedan član, diplomirani pravnik, recimo, mogao tako da postupi da prihvati sebi obavezu rada u Republičkoj izbornoj komisiji, a da istovremeno bude i kandidat za odbornike na drugim listama.
To, mislim, da li su opštinske za izbor u jedinici lokalne samouprave ili bilo gde. S obzirom da se svi izbori sada jednovremeno ovo obavljaju. Znate, to sad postavlja jedno drugo pitanje, ja neću ulaziti u to i neću ja postaviti to pitanje, ali dobro za razmišljanje o validnosti odluka koja je doneta, koje su do sada donete. To može da bude neki problem. Hvala. Željka Radeta ima reč. Izvolite, Željka, završamo. Predložena tačka dnevnog reda nije usvojena, prema tome da o toj tački dnevnog reda ne može sada da se raspravlja. A ovo sve reče Marina Đukanović, koja 2008. godine iziđe iz komisije i svome sinu Vladimiru Đukanoviću dade u nasleđe mesto u Republičkoj izbornoj komisiji. O poštenju, o radu, o doslednosti reče Marina Đukanović, ovde prisutna. Što se tiče sve ovo što je navedeno, ovo nema uporišta nigde u zakonu. Član Republičke izborne komisije može da bude na opštinskim listama kandidat. Niste našli uporišta u zakonu, mislili ste bombastično da to uvedete u dnevni red, ali vam je propalo, niste se dobro organizovali, prema tome ništa se ne dovodi u pitanje, ne dovodi se u pitanje, znači biti član Republičke izborne komisije može biti kandidat na lokalnim listama. Toliko, hvala. Reč ima Jana Ljubičić, izvolite Jana. Šokirana sam ovakvim govorom. Mislim da je ovo već nešto lično i da diskusija u Republičkoj izbornoj komisiji treba da bude, ne treba da se svodi na neke lične osnove, pominjanje nečije dece, bilo čega, jer isto tako možemo da kažemo da je porodično i u Skupštini u RIK-u i za neke druge. Tako da mislim da nije dobro govoriti o tome i da ovaj nivo rasprave ne treba da se svodi na pijačarski nivo rasprave, jer smo svi ovde intelektualci i ovo je stručno telo. Iako ne možemo da pričamo o zakonu, pošto očigledno da ovde postoje dvostruki aršini kada je tumačenje zakona u pitanju, da za vas ne važe zakoni, samo onako kako ih vi tumačite. Nema šta ovde da se tumači, gospođo Radeta. Zakon je jasan i sve piše. Pitanje je da li neko zna da ga pročita. Hvala. Dobro, zaključujem ovo 145. sednicu, 21 čas i 54 minuta.